jer mi iz godine u godinu prijavljujemo epidemije gripa, sve to bude u različito vreme i kada je ovako toplo i ljudi još ne razmišljaju o tome, ali kad bude epidemija gripa, uvek bude i par smrtnih slučajeva zbog gripa isključivo. Bude sa teškim komplikacijama oboleli, prevencija, znači budu sa teškim upalama pluća, bronhitisima, znači komplikuje se kod tih hroničnih bolesnika, ali nema pravila ni kod zdravih. Prosto svedoci smo zadnjih nekoliko godina da u samoj epidemiji koja traje, Boga mi, 12 nedelja kada krene grip, pa ima taj epidemijski vrh, talas, kada je najveći broj obolelih, počne od dečice u predškolskim, školske, pa onda se prenese na opštu populaciju, kada nam je stvarno, jeste grip, različito se kod svakog manifestuje, negde lakša, negde teža klinička slika, ali činjenica da svake godine registrujemo blizu 5000 obolelih na okrugu i da registrujemo uvek i izolujemo pozitivne na Torlaku. Ove godine su bili tip B i tip AH1, skoro 50%, 50%, za Pirotski okrug pričam, ali da bude i tekako teških slučajeva sa komplikacijama i smrtnih ishoda. Zato je ovo pravi trenutak, vreme da se primi vakcina za stvaranje imuniteta je potrebno, 7 do 14 dana, do 3 nedelje maksimalno, znači u periodu posle vakcine može da se 3 nedelje očekuje da je za sezonu predstojeću neko stvorio imunitet i da je otporan na grip. Što je potpuno normalno s obzirom da ne mogu svi odjednom da se vakcinišu, negde u kom periodu, znači 2 do 3 nedelje očekujete da se ljudi vakcinišu? Da se završi otprilike za mesec dana vakcinacija, možda i pre, zavisno kojom brzinom će se organizovati domovi zdravlja. Male opštine, one imaju još manji broj, pa je to negde i lakše i brže se završi. Imunitet na grip ne postoji? Mislite, trajni? Trajni imunitet. Nikako. Prosto, virus gripa je promenljiv. Svake godine se naprave male promene u virusu i iz tog razloga se svake godine i sastav vakcine menja, odnosno pravi se u skladu sa promenama u tom virusu koji cirkuliše u populaciji i kratko trajanje, 6 do 12 meseci imunitet, znači za ovu sezonu. To je jedna, da kažem, nepovoljnost kad morate svake godine da primate, ali je dobro da je proizvode, Aventis Pasteur će sada početi sa proizvodnjom četvorovalentne, 2 tipa A i 2 tipa B sadržana u vakcini. Ovo je za sad, po preporuci Svetske zdravstvene, 2 tipa A i 1 tipa B, ali to je manje važno za opštu populaciju. Bitno je da je vakcina u skladu sa cirkulišućim sojem za ovu sezonu.